i kad god bio Rec Aprela, svaki gost dobit će maramicu za uspomenu. Evo ga detalj igrokaza sa početka dana velikog prela ovdje u Spartaku. U međuvremenu će mi obići goste da ih zabeležimo ko je tu bio i prisutan. Ja da spavam se kako volim. Evo ja,
dosta tu malo dana. Ano. Evo ja ću ti rad dobra. A ti ćeš ti tijeli kad nemaš vodacu? Nije baza. Evo uvijem nigde. Pravo. Evo ti. Šta smo stavili? Pa ne vidiš? Pa ne vidiš? Vidi. Ne vidiš da imam nova usta? A evo te kada. Ja mi ne vidim niku razliku, ti do sad njih ima malo. A joj što ima, hladno mi ih bebrende. A evo ste botoksova? Jesam. Meni to liči ti je to cijela ubola dvare. A kod koje doktora si bila? Od onog Uberhausena. Pa sam čak u Mišen. Ne bi ja dala, makar kakvom doktorčiću tu da mi čeprka polusti. A koliko je platila? Platila sam 700, 1350 evra. Kako sam bila zadovoljna? Ja sam te učastila s još 300 evra. A ja? Otkale tebi tu ligi noti. Ja sam moj, ali kako je sve sjela? Kad dobije dozor kuruza, meni iđe krtan na lipotu. E tako, to je bio obilazak gostiju, detan si skeča. Sa starostima. Dan veliko spremno. Anguše, Jošić, a tebi se kudim, tebi se kudim. Tako da. To je to i kraj. Kako šta ti se tu, ti naš